ne mogu to da gledaju. A šta što može, jel možemo uvijek da gleda ovo sad što je bilo stvarno? Jel misliš da može da gleda? Jel misliš da može da gleda? Kažemo sebi čas ja, da se može. Pa ja ti kažem zašto mi, ja ti kažem zašto mi je loše. Meni nije loše, gdje mi piše da daje. Pa da, ali ja ti ne... Svega što slušam da tvoja majka izgovara za mene. Pa da, ali ja to... Ja to sve mogu da pretim. Da, ja to mogu, a ti ne možeš. Da li svini, moja mama, možda tvoje, kao što oni mene vređu mjesecima nazad, indirektno, direktno, preko nove i složno. Thank you.